Najveća investicija koja će obeležiti 2022. godinu je sigurno otvoreni gradski bazen, gde smo predvideli preko 1 milion evra za narednu godinu. Da podsjetim da je to trogodišnja javna nabavka, pa ćemo i 2023. godini predvideti novac za isplatu do punog iznosa sredstava, odnosno onoliko koliko bude konačna situacija rekla, ali se nadam da će radovi biti završeni toku naredne godine i ja se zaista nadam da ćemo mi uhvatiti kupolišnu sezonu. Imali smo na umu i neke lokalne putne pravce, sagledavat ćemo to i u narednom periodu. Na svu sreću mi imamo i plan razvoja grada za narednih 7-8 godina, imamo i plan kapitalnih investicija, radimo projektnu dokumentaciju, imamo preko 100 projekata čija je vrednost od 1-2 miliona dinara do više 1 miliona evra. Imamo saradnju sa mnogim ministarstvima. Ako ste gledali, ja se nadam da jeste, ili da su naši građani gledali juče obraćanje predsednika Srbije Aleksandra Vučića, on je pokazao na dve karte, ako ste videli, ja sam naravno prepoznao Pirot, to su dva projekta koji mi dugo pripremamo i radimo. Na jednoj karti je bilo koje će se postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda raditi u Srbiji i iz kojih izvora. Mogli ste da vidite plavo obojen Pirotski okrug, to su izvori iz KfW banke i ja se zaista nadam da ćemo to konačno potpisati i da ćemo mi sledeće godine početi da gradimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Na drugoj karti ste videli vezano za doradu ili izgradnju centara za distribuciju, kako ih je nazvao, odnosno regionalno upravljanje otpadom. Tamo ste videli možda Roze, takođe Pirot. Mi smo u pregovoru sa evropskim investicionim institucijama, da tako kažem, o dva veoma značajna projekta vezane za našu regionalnu deponiju. To je dogradnja novog tela deponije i izgradnja kompostane. Oba projekta su vredna, izgradnja kompostane negde oko 3, a dogradnja deponije, ako pogrešim, možda i hoću u ovom trenutku, čini mi se da baratamo sa cifrom negde 2-2,5 miliona evra, to će finansirati, dakle, evropske institucije, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda 15 miliona evra. I mi ćemo se truditi da u narednoj godini, takođe, kao što smo radili prethodnih godina, pa i ove prethodnih godina, da osim budžeta, koja je osnova za normalno funkcionisanje grada, pribavimo novac za razvoj grada i iz drugih izvora. Kao što sam rekao, ovo su dva značajna izvora i više milionski vredni, ali tu je naša saradnja i sa Evropskom komisijom direktno i sa prekograničnim fondovima Evropske unije i sa drugim ministarstvima i sa ambasadama pojedinačno i nadam se da ćemo dakle višestruko uvećati i iznos koji je ovde predviđen sa negde oko 2 miliona i više eura za investicije. Dakle, ćemo višestruko uvećati taj iznos u narednoj godini. Vidjet ćemo do kraja godine, najavljena je i pomoć iz države i strane tekuće budžetske rezerve, nadam se da će i to takođe da usledi. Prošle godine, da vas podsjetim, dobili smo 60 miliona dinara, iz tih sredstava smo uradili deo gradskog trga i saniranje klizišta ka Toplom dolu i sve će to biti predmet rebalansa koji ja očekujem već početkom sledeće godine, dakle negde krajem februara ili početkom marta. Što se tiče ovog budžeta kao osnovnog dokumenta, videli ste i da ne ponavljam ja sada cifre, da smo obezbedili novac da u jednoj rečenici ponovo sažmem i da se ponovim sa normalnim funkcionisanjem grada u narednom periodu.